Nalazimo se na novo izgrađenom autoputu Ruma-Šabac. Ovaj autoput biće svečano otvoren sutra u 10 sati, kako je najavio predsednik Republike Aleksandar Vučić. Ova saobraćajnica ima veliki značaj kako za Srem, tako i Mačvu i celu Vojvodinu, a posebne benefite od izgradnje ove saobraćajnice imaju meštani Hrtkovaca, jer će se rasteretiti tranzit preko ovog sela. A nešto više o tome rekao je predsednik Saveta mesne zajednice Ozren Miščević. Na otvaranje ovog puta čekali smo decenijama. Napokon smo dočekali izgradnju ovog autoputa, od kog očekujemo da će saobraćaj u velikoj meri da se rastereti. Meštani Hrtkovaca su ponekad čekali od 5 do 10 minuta kako bi ih prešli sa jedne na drugu stranu ulice. Sama petlja koja je izgrađena na samom ulazu u Hrtkovce donosi ovom selu puno u smislu da očekujemo u narednom periodu možda i nekog investitora ili neku fabriku. Nadamo se da će i poljoprivrednici gde su izgrađeni pojedini nadvožnjaci imati brži dolazak do svojih njiva, a i ujedno sigurniji. Podsećamo, trasa autoputa duga je 24,6 km. U sklopu ovog autoputa nalazi se i most dužine 1355 metara kod Šapca. Ovim autoputem značajno će se smanjiti putovanje od Beograda ka Šapcu, svega će se stići za 45 minuta. Jedna lepa vest, ovaj autoput biće već pušten u saobraćaj sutra od 15 časova. Za Sremsku televiziju, Jovana Stupar.